Profesorka Biološkog fakulteta, članica Skupštine Slobodne Srbije, Biljana Stojković, prelistava štampu ovoga jutra. Dobro jutro, profesorka, i hvala vam što govorite za novi dan. Dobro jutro. Krenut ćemo naslovne strane dnevnog lista Blic. Naslovna strana, nove mere, od danas zatvoreni samo ugostitelji i svi tržni centri. Profesorka, šta mislite o merama koje su na snazi od danas? Pa dosta su konfuzne, koliko znam, ljudi, vlasnici restorana, konobari koji rade u kafićima sinoć do 7-8 nisu znali da li će danas raditi uopšte. I to je vrlo, vrlo problematično, ljudi su očajni tim povodom. Ja naravno ne smatram da treba da se radi s obzirom na epidemiološku situaciju, ali te mere moraju donositi bar dva dana unapred, so da ljudi mogu da se organizuju, da vide kako će da... Dakle, pet dana je bilo sve zatvoreno, danas imamo drugačije mere. Situacija je alarmantna, to upozoravaju dakle, lekari. Svaki dan možemo da čujemo da su bolnice prepune ljudi, da više nema mesta, da su lekari na ivici snage. Da li mislite da je dovoljno da posle pet dana oštrih mera, dakle, sada sve radi sem ugostiteljskih objekata i tržnih centara? Pa ja tu nemam šta da mislim. Mislim, prosto razumem lekare koji apeluju na zaista pooštravanje mera i nešto što mora da dovede do nekog rešavanja cele ove situacije. Dakle, ja potpuno shvatam i njihov očaj i njihovu opterećenost i to koliko ljudi već dugo rade u nenormalnim uslovima. Dakle, ovde bi se morala pitati lekarska struka, s obzirom da oni najbolje znaju i razumeju u kakvom smo svi stanju zdravstvenom trenutno u Srbiji. Dakle, prepune bolnice, ljudi koji više ne znaju na koji način da pomognu drugima. Dakle, lekari, to je nešto što je danas najteže biti, pretpostavljam, u ovim uslovima. Dakle, njih treba pitati kako treba da se ponašamo u Srbiji danas, a ne nekoga drugog. A imamo li razumevanja za lekare? Dakle, mi imamo jednu potpuno paradoksalnu situaciju. Pre dva dana, mogli ste vi da vidite, bilo je u toj po društvenim mrežama, dakle, onaj skup na Trgu Republike, da je bilo više stotina ljudi. Zatim, kolo koje se igralo na Savskom trgu. Nema razumevanja, očigledno. U većinskoj Srbiji nema razumevanja. U stvari, ne znam da li je većinska, ajde sad da ne budem ja toliko očajna. Mislim, a da jesam ovako kada o tome govorimo. Dakle, nema očigledno dovoljno razumevanja. Ljudima je potrebno da sami dospeju do bolnice, da sami imaju taj problem, da bi konačno razumeli kakva je ovo situacija. Konačno i ovo manjak vakcina, odnosno ne vakcina, nego ljudi koji pokazuju interesovanje za vakcinisanje, je meni apsolutno neprihvatljivo. Ja ne razumem zašto se ova država, ukoliko želi, ukoliko zaista misli da je vakcinisanje nešto što je nužno, a jeste, to je civilizacijska tekovina i zna se. Nije ovo prva vakcina koju mi imamo u poslednjih 200 godina, naprotiv. Dakle, ukoliko zaista misle i ukoliko dovoljno razumeju koliko je važno vakcinisati se, ono što rade je apsolutno pogrešno, način na koji oni pokušavaju da promovišu vakcine. Odnosno, ja ne vidim da se to ozbiljno dešava, osim nekih spotova koji se pojavljaju, to nije dovoljno. Je li potrebna, znači, jača kampanja? Evo samo da se nadovežem. Dakle, politika piše COVID kolo je šamar medicinskim radnicima. Naslovna strana danas, zabranjeno okupljanje, ali ne i narodna veselja. Pa u nastavku teksta Radmilo Petrović, koji kaže da 72. kada je bila epidemija variola vere, nije bilo društvenih mreža i niko nije dovodio u pitanje postojanje virusa i odbijao da primi vakcinu. Društvene mreže sada dele lažne informacije ili poluinformacije. Dakle, je li to možda problem? Jeste, i to je između ostalog problem. Nekada smo prosto verovali onome što naučimo u školi, onome što vidimo na televiziji, a tad je bio jedan kanal, dva kanala, prosto se znalo šta jeste prava informacija. Sada imamo ogroman problem s tim i različite gluposti, eto ja moram da kažem gluposti koje mogu da se nađu na internetu, i nešto što potpuno zavede ljude koji nemaju dovoljno znanja i informacija. Što naravno povlači za sobom i problem školstva i sve drugo. Dakle, mi ovde stvarno smo došli u taj postmodernistički
manir da sve dovodimo u pitanje, sve je relativno, svako može da ima mišljenje o svemu, znači niko ne spori da svako može da razmišlja i da ima neki stav o bilo kom pitanju, ali zna se koji je stav validan za koje pitanje. Ovde je u pitanju struka i nauka. I ne može neko ko ništa o tome ne zna da ima validan stav o tome. A mi to slušamo i gledamo svakog dana. Konačno, ja sam počela sumnjom da je i predsednik države antivakser, s obzirom da, evo već ne znam koliko puta, neko je izbrojao, 9 puta se vakcinisao pa odustajao, odnosno najavljivao svoju vakcinaciju, to se nikada nije desilo. Tih primera nema. Nema emisije u kojima bi se pričalo o tome šta je vakcina, u kome bi se razvejavali ti strahovi nekih ljudi, možda i opravdani strahovi jer nemaju dovoljne informacije. Prosto ne postoji jedna ozbiljna kampanja o vakcinisanju i o samoj vakcinaciji, ne postoji edukacija ljudi kroz, evo, ne znam na koji drugi način, osim kroz ozbiljne emisije, nego mi gledamo razne Nestoroviće i druge ljude koji su navodno stručnjaci, a stvarno količina gluposti koju izgovaraju je neverovatna. Da, dakle, rekli ste da postoji to nerazumevanje ljudi. Samo da se na trenutak vratimo na to što ste rekli. Dakle, kako objašnjavate i to? Dakle, kada se uvedu pooštrene mere, onda svaki dan neko protestuje ispred Skupštine. Dakle, da li su to bili frizeri, pa su posle bili fitness radnici. Dakle, svako je tu zahtevao da se njima dozvoli da se radi. Pa ne, naravno, to je potpuno ljudski. Ti ljudi imaju problem sa egzistencijom. S tim kako će da imaju konačno i da plate zakupe tih mesta u kojima rade. Pa da li je to onda, dakle, meri krizni štab upravo ovo što sada kažete? Dakle, da se meri to da ljudi prežive, jer znate, ako je sad zatvoreno narednih, ne znam, 2 meseca, ljudi neće imati novca da plate niti svoje dažbine, niti kiriju, niti radnike i tako dalje. I između toga da treba da se zaštitimo od ove pošasti. Ne, to je sve tačno, ali mi moramo da imamo svest o tome da i ceo zapad, većina zapadnih zemalja, zapadne Evrope, jesu u lockdownu duže vreme. Možemo li da se poredimo sa zapadnim zemljama? Dakle, sa jednom Nemačkom, sa jednom Francuskom, sa jednom Italijom? Pa morali bismo ukoliko ne želimo da ljudi ovde umiru u ovolikom broju. Mi smo najgori po broju zaraženih, a da ne pričamo o tome koliko ljudi ovde umire dnevno. Po, ne znam, na 100 ili na 1000 ili na 10.000 ljudi, koliko mi imamo smrtnih slučajeva. Bez obzira što smo bili prvi po vakcinisanju i po nabavci vakcina, to se nije odrazilo na broj umrlih ljudi od ovog virusa. I to je jedna velika enigma. Zašto? Znači, jedino rešenje je to što mi nismo umeli da adekvatne mere sprovedemo. Dakle, vakcinisanje nije dovoljno, bar ne u početku, da bi se ova pandemija suzbila. Dakle, ovde mora da se meri, naravno, koliko će raditi ekonomija, koliko će biti lockdown, ali moramo učiti od boljih, učiti od zapadnih zemalja. Država mora ozbiljno se tome posvetiti i to kakve će biti pomoći svim tim malim privrednicima. A šta da učimo od boljih? Dakle, šta je ono što treba da naučimo kad kažete od boljih, kada isto i u Nemačkoj i Francuskoj je visok procenat zaraženih, na primjer? Ne ovoliko koliko ovde. Konačno, mi ne znamo koliki je broj zaraženih, zato što ove brojke sigurno ne odslikavaju pravo stanje. I to znamo još od prošle godine, da se ovde masno laže o brojevima ljudi koji su oboleli, o brojevima ljudi koji su preminuli od COVID-a, dakle, sve se laže. Čak i sa ovako umanjenim brojevima mi smo pri vrhu u broju ljudi koji umiru. Dakle, čak i ukoliko je ta brojka smanjena 3 puta, ona je užasno velika. Čak i onoliko koliko ne mogu baš da sakriju je ogroman broj. Dakle, ništa ne radimo kako valja, očigledno. Jer da se radi kako valja, posebno sa vakcinama koje smo prvi dobili u Evropi, nešto bi bilo drugačije, imali bismo bolje rezultate. Evo, vidjet ćemo naravno posle vas govoriti za novi dan i dr. Srđan Janković, pa ćemo opširnije pričati o toj temi. Evo da pređemo i na ostale teme o kojima piše Dnevna štampa. Danas poslanici kao megafon mržnje.
Pre nego što počnemo pričamo i o dijalogu opozicije, sada koliko i vlast podriva taj dijalog? Evo i ovde u tekstu, ako nisi sa nama, onda si neprijatelj. To je narativ vladajuće većine. Ne, potpuno je jasno da vlast apsolutno nema nameru da se iole ozbiljno posveti tom dijalogu. Oni su počeli to da razvodnjavaju od samog starta, sad se pojavljuje i neka opozicija sa kojom se poseban dijalog vodi, a to su ovi koji neće sa Evropskom unijom. To je zapravo opozicija koja je isturena ruka vlasti, dakle neka, ajde iskoristit ću tu kovanicu, lažna opozicija u stvari. To su sateliti vladajuće stranke. Dakle, oni će samo poslužiti da bi se cela ova stvar o pregovorima dodatno destimulisala i učinila besmislenom. Dakle, potpuno je jasno da vlast nije spremna ni na šta, ne želi da ustukne ni milimetar, da izađe u susret. To je apsolutno jasno. Međutim, važno je, ja sam prosto videla celu ovu priču o pokretanju, ja to neću nazvati dijalog, o pokretanju pregovora sa vlašću, videla sam je kao jedan način i povod da opozicija pokaže svoju snagu i jedinstvo. Da pokažu da imaju isti cilj, da pokažu nama, građanima, da ozbiljno misle da u budućnosti ovu vlast pobede. Dakle, to je meni bio jedan način, jedan prva situacija u kojoj oni mogu da demonstriraju svoju snagu. I dobro, dakle, šta je pokazala ta opozicija? Vi ste, kad kažem vi, mislim na Skupštinu Slobodne Srbije, za jednu platformu, dva stručna pregovarača koji bi predstavljali tu opozicijonu javnost u budućim pregovorima. Podržale su vas za sada Dveri i Narodna stranka. Dakle, šta se dešava po tom pitanju? Pa evo, ja još uvek imam nade. Dakle, neke najave imamo da će ponovo da se steknu uslovi, da se ponovo dogovara o jednoj platformi. Dakle, i dalje mislimo u Skupštini Slobodne Srbije da nije sve izgubljeno. Mi smo jako puno na tome radili zato što mislimo je to jedini način da se nekako konsoliduje opozicija i da se neka snaga napravi. Šta vam je dala tu nadu, profesorka? Dakle, i koja je uloga Skupštine Slobodne Srbije u tom procesu borbe za bolje izborne uslove? Pa, mi svoju ulogu vidimo kao, ajde, možda je pretencijozno reći, ali ujedinitelja. U stvari, mi predstavljamo građane koji konačno žele da vide jednu organizovanu opozicionu snagu. Eto, mi sebe vidimo na taj način i zbog toga smo strašno puno vremena, energije, stručnosti, jer mi imamo zaista jako puno ljudi koji jesu stručni iz ove oblasti, svih vi znate iz javnosti. Dakle, pružili smo sve svoje snage i vreme i energiju i želju da pomognemo u ovom procesu. Da pomognemo da se napravi taj jedan zajednički front za koji mislimo da je presud i da bez toga nećemo moći da mrdnemo dalje. Ali, profesorka, evo samo na trenutak da vas zaustavim. Dakle, kažete da bez jedinstva nema ništa od tog dijaloga ili pregovora, kako kažete, ali da li je jedinstvo moguće ili nemoguće? Zato što posle tog vašeg poziva da se stane iza jedne platforme dva pregovarača, krenule su varnice od strane SDS-a, odnosno Borisa Tadića, ali i od strane gospodina Dragana Đilasa. Dakle, vi ste zamerili Tadiću što su pustio u kritikovanje Skupštine Slobodne Srbije, za koje je naveo da je to grupa nezavisnih intelektualaca koji se petljaju u politiku i naveo da je opasno ukoliko bi vaša grupacija pretendovala da preuzme političku ulogu. A gospodinu Đilasu ste zamerili jer ste rekli da do dogovora ne može doći među opozicijom zbog sujete lidera i zbog navoda, čini mi se, člana vaše skupštine, gospodina Prelevića, koji je naveo da onaj ko ne prihvati vaš predlog radi za Aleksandra Vučića. Jel ne mislite da takav stav je previše možda isključiv? Da li se kroz takav stav ne razlikujete upravo od onih u opoziciji koje kritikujete? Pa ne, dakle, evo, ukoliko uzmemo u obzir da mi već 4 meseca smo radili na tome, nismo izlazili u javnost apsolutno ni u jednom trenutku. Nismo govorili o tome kako proces teče, zaista smo dali sve od sebe. To o čemu govorite, ja sam neki očajnički potez napravila, a to je tekst u Peščaniku o tome kakva je uloga građana
građanina, da li je on objekat ili subjekat političkih dešavanja. Mi u Skupštini Slobodne Srbije se jesmo okupili upravo zbog toga što mislimo da je najveća mana političke scene u Srbiji to što se građanin ne uzima u obzir. I ono što građani misle se ne uzima u obzir. Mi smo stavljeni pred jednu pozornicu i gledamo sada dešavanja unutar političke scene, a kad kažem politički, mislim na stranačku scenu. Ja prosto ne mogu da prihvatim stav bivšeg predsjednika Borisa Tadića da građani ne treba se petljati u politiku, nego da je to stvar političara. Pa ja bih onda njega da pitam da li je obavestio recimo Krivokapića u Crnoj Gori da on nije smeo da se upusti u smenu Mila Đukanovića. Dakle, bez te snage, bez okupljanja, bez građanskog aktivizma, bez petljanja građana u politiku, ne bi došlo ni do čega. Tako mi se čini da neće ni u Srbiji moći da dođe ni do kakvog pomaka. Pretendujete da preuzmete političku ulogu? Ne. Dakle, mi pretendujemo da predstavljamo građane i glas građana i mi okupljamo zaista građane i građanske aktiviste, različite organizacije i upravo građanski aktivisti imaju tu svest o tome da se oni bave politikom. Znači, politika je, kao što sam tamo i napisala, sve. Počevši od čistog vazduha, jer ono što mi udišemo jeste posledica neke politike, uglavnom stranaka koje jesu u vlasti i oni nam kreiraju konačno i to koliko je zagađen naš vazduh. Ali ako je politika sve, da li to znači da onda i vi ovo što radite zapravo na neki način onda se i bavite politikom? Onda je moje pitanje pogrešno zapravo da li vi pretendujete da se bavite politikom, ako je politika sve? Mi se bavimo politikom, dakle to možemo reći. Mi nismo stranka, ali jesmo svesni građani koji se bave politikom. Upravo mi imamo tu tezu da je politika sve ono što nas okružuje, sve što odlučuje o našim životima. Mi moramo da se pitamo u vezi sa tim stvarima. Dakle, pitajte bilo kog građanina koji se iole aktivirao i želi da upravlja svojim životom, da se pita. Svako će vam reći da zaista sve što nas okružuje jeste politika i ne može se nama oduzimati ta uloga u društvu, jer mi želimo da odlučujemo o društvu u kome se nalazimo i u kome živimo, a da to nije samo mogućnost da nam se na izborima ponudi, ne znam, nekoliko stranaka, pa uzmi ili ostavi. Pa evo, videli smo koliko već godina najveći broj građana se odlučuje za onu drugu opciju, ostavi. Neću da učestvujem u tome, jer nisam zadovoljan u potpunosti kako izgleda ova scena i kakva mi je ponuda. A imate li vi vaše predloge ko bi trebalo da bude pregovarač o ovom međustranačkom dijalogu s posredstvom Evropske unije? Ne, mi uopšte nismo razmišljali o tome ko bi trebalo da bude po imenu, dakle ko će biti ta osoba. Jedino što mislimo da to mora biti neko ko je pravnik ili diplomata, to nam je jako važno, jer to su ljudi koji umeju da vode pregovore. To je užasno važno. Važno je da to bude dvoje, maksimum troje ljudi, zato što to dvoje ljudi ne predstavljaju svoje stranke, već predstavljaju građane Srbije. Dakle, to nam je ovde važno i na taj način se negde bi se pokazalo da stranke stoje iza interesa građana, ne iza svojih stranačkih interesa. To nam je polazna tačka i oko toga mislimo da bi morale stranke da se negde usaglase. Ja bih samo ispravila, to jeste bila pogrešna interpretacija. Bože Prelević nije rekao da bi moralo da se, da je naša strategija i naš predlog nešto što mora da se prihvati, inače se radi za Aleksandra Vučića. Ne, mi upravo mesecima radimo na usaglašavanju platformi. To nije naša platforma, nisu mi to nametnuli i opet stavili druge pred dilemu, uzmi ili ostavi. Ne, ovo je rezultat jednog dugotrajnog procesa gde su uzimane u obzir vrlo različite ideje svih tih različitih strana. Ali dobro, dakle, rezultat još ne vidimo. Dakle, nije došlo do jedne te platforme i dva pregovarača. Imamo još dva minuta, profesorka. Dakle, iz vaših redova je proizilazila ta ideja o predizborima unutar opozicije, to se više ne pominje. Da li će tako proći onda i ovaj apel?
Pominjaće se, dakle, mi smo pričali pred izborima, od toga apsolutno nismo odustali, jer je to način da se građani vrlo direktno uključe u politička dešavanja, a ono o čemu mi, zbog čega smo se okupili, to je to nešto što bismo nazvali, ajde uslovno govoreći, direktna demokratija. Način na koji mogu građani vrlo, vrlo direktno da se angažuju u kreiranju te političke ponude koju će dobiti na izborima. Dakle, mi od toga nismo odustali, samo mislimo da je ovo trenutno važnija tema. Konačno na tim pregovorima treba da se vidi da li će se formirati iole normalni uslovi za izbore, da li će izbori biti. Dakle, ono, pred izbori će se desiti ukoliko izbora bude. Ukoliko budemo znali da će se izbori održati. Evo još jedna tema, ne mogu da vas ne pitam. Više od 1000 intelektualaca za usvajanje propisa o istopolnim zajednicama. Kakav je vaš stav po ovom pitanju? Ja sam potpisala podršku tom zakonu. Svi ljudi koje ja poznajem su potpisali, jer je to pitanje ljudskih prava. Dakle, ako krenemo od toga da svi moraju imati jednaka prava u ovom društvu, onda apsolutno ne postoji problem da stanete iza tog zakona. Ali zašto smo prvo imali, dakle, bilo je prvo 212 intelektualaca protiv usvajanja ovog zakona? Kod nas uvek lakše da se organizuje nešto protiv, a mnogo teško da se organizuje za nešto. Pa, otprilike tako nekako izgleda. Ja moram samo jedno zapažanje. Prvi put sam u vezi sa potpisivanjem podrške ovom zakonu čula argumente ljudi koji svakako podržavaju zakon, ali neće da se potpišu ovog puta. Zašto? Moje pitanje je bilo zašto? Zato što ne žele da se o bilo čemu ozbiljnom raspravlja u Skupštini kakva sada postoji. Dakle, ljudi su rekli neću da dajem potpis da bi neki kebara ili ne znam kako se već zovu ti kvazi poslanici u Skupštini, da bi njima davao kredibilitet da raspravljaju bilo čemu ili imaju mišljenje o bilo čemu. Dakle, došli smo čak i do te situacije da ljudi ne žele da podrže i ono zašto realno zastupaju stavove, ali neće da uopšte se o bilo čemu u... Pa i to je problem, dakle nema tog što ste vi govorili, tog aktivizma građana ni po jednom pitanju. Ja se samo pitam zašto intelektualci nisu se organizovali recimo za poziv za vakcinaciju. To bi bilo možda mnogo, mnogo bolje. Pa bilo bi sigurno, ali to bi se sigurno videlo samo na vašoj televiziji, na Novoj S u Danasu i to bi bilo to. Dakle, možemo, to nije problem i svako od nas je i pozivao gde god je stigao da ljudi idu na, prosto pozivao je da na taj akt vakcinacije, ali to nije dovoljno jer je nužno da postoji jedna zaista ozbiljna kampanja za vakcinaciju. Profesorka, hvala mnogo što ste govorili za Novi dan. Hvala vama. Profesorka Biljana Stojković govorila je za Novi dan.